kažem. Jednostavno je tako seksi kad se priča, ajde pričaš malo. Što sakaš? Da ti ne kažem šta sakaš. Emocije će prštati na sve strane. Da li ste ikada u životu bili popularni od Jelena Harleuše ili od mene? Ukoliko ste diplomirali na Fakultetu muzičkih umetnosti, onda biste imali pravo. Strasti će bukvalno eksplodirati. Sjašite sa mene, gospođo ili gospodine. Jer samo šou stvoren za najbolje. E ti znaš kako je to zvučno? Ko te zgazio na kuri oko nekako? Ti si zaslužila nijedno. Može da vas nervira i zabavi. Ako si diplomirao, brate, na Fakultetu muzičkih umetnosti, ti skupio diploma, ako druži. I priredi spektakularno iznenađenje. Moram da prekinem ovu diskusiju, da kažem konačno svima ko je te Astalovića. Zvezde Granda, subota u 21. Na Prvoj.